kad hoćete, samo odvarnite sad. Pa kad hoćemo krenemo, više nije ono da mi plašu da operem oči da se napijem. Je sad slobodno mogu da grebem i da se služim. Nema više zalike. Da. To je da. Najvažno. Ide voda koliko hoćete. Ide voda koliko hoćete, jer od 2004. godine mi uopće nju ne pijemo za piće do terumu i spiro. Za kupanje, za pranje, sad, za... Sad sve smo koristili i za kuvanje. Sad smo... sve. Sad.